današnji video je jedan video koji ste dugo čekali i to je video gde ste vi meni slali vaše paste, to je šestrane paste za depilaciju koje ste spremali. Znači ja sam vrištala bukvalno na neke slike i snimke koje sam gledala. Te su bukvalno pravljeni od pasti koje su izgledale kao sok do pasti one koje su izgledale kao, ne znam, cigla, ono crne, bukvalno ono. Tako da ću ja vama sad ovde, tu negdje sa strane, ubacivati redom video snimke i slike koje ja budem otvarala ovde kod mene na telefonu. Kako možete i vi da vidite, onda ću ono, ja da komentarišem, a vi ćete moći to da gledate i vjerojatno da se uglavnom svi smijemo našim glupostima. Bukvalno nemam nikakav red ovde da sam ono nešto kao stavljala redom, nego ću kako ide bukvalno sličica po sličica, tako i vama da ubacujem i da ja komentarišem, pa ne znam, kako bude, bude, uglavnom, ajde da napravimo dobru zabavu. Pa da počnemo. Prva slika, deluje mi skroz ok, sad ja neću da čitam sve poruke, uglavnom ću samo slike da vam ubacujem. Mislim da može da depilira ovakva pasta, koja nije baš zlatna, ali mislim da je ova pasta dobro ispala. Sljedeća je najjača, znači meni ovo izgleda kao neki film za neku tortu, bukvalno. Polu brown, onako mi izgleda više kremasta nego kao pasta za depilaciju, tako da nisam baš sigurna koliko ovo može da skida dlake. Ne, moram nekako da ostavim u kafu, a ne znam gdje. Da će mi se ohladiti. Moram da držim u ruci. Treća slika, ja mislim da je isto kao ova druga. Jeste, samo iz drugog ugla. A ne znam, na ovoj trećoj slici mogu da vidim da možda hoće da skida dlake, ali to ne mora da znači, jer mislim da je dosta prekuvana. Također, najjače mi je, znači, ja mislim da postoje rekordi, ono, da to treba da napomenem u pravljenju paste, da su neke devojke po sati 40 minuta kuvale. Jedna mi je rekla da je kuvala 2 sata i 20 minuta. Ja kažem, za to vreme bih džem skuvala, ne šećernu pastu. Pasta se kuva 15-20 minuta maksimalno. Sljedeća slika mi izgleda kao neka gumena bombona. Mislim, pasta i jeste kao neka gumena bombona, bukvalno koju možete da jedete. Tako da, dalo je mi ok i mislim da ovo može da skida dlake. Uglavnom, rekla sam 100 puta, nije obavezno da pasta bude idealne boje, ali treba to malo postići. Sljedeća slika je vrlo od ove prethodne paste koja je već skinula boje, gdje je bukvalno devojka pokazuje kako je pasta radi posao. Bravo. Sljedeća slika, dobro mi je ovo izgleda. Ništa nešto kao ni mnogo tamno, ni mnogo svetlo. Malo mi deluje da je ređa, što može da predstavi sutra problem da ne skine dlake, ali ne mora da znači. Uglavnom, lepo izgleda. Sljedeća fotografija malo se lošije vidi zato što je fokus na kutiji, ali dosta mi deluje tamno, kao jedno od prethodnih što sam pokazivala. Ali to isto naravno ne mora da znači da to neće da skida dlake, ali ova sad, ljudi, ja mislim da je ova slika od sati 40 minuta što je devojka spremala. Bukvalno crno, znači crno, ja ne znam da li je ona mogla da izvadi uopšte ovo iz činije posle kad je koristila ili šta već, znači ovo je jedno u top 5 kao. Evo ove slike sad, neka devojka je slikala kako se depilirala. Delo mi ovdje da ima malo neku modricu, možda je bila pregruba prema sebi i napravila neki podljev, ali to nije strašno, ali svakako treba biti oprezan jer nije baš pametno to da radimo sebi, ali i pasta mi izgleda da je dobra. Ja recimo u posljednje vrijeme kada šaljem paste pravim da budu ređe, kako bi se lakše depilirali. Sljedeća pasta mi deluje dosta svetlo, ali opet kažem, to ništa ne mora da znači. Uglavnom deluje mi ok. Ova sad, znači ovo je još jedan černobil od šećerne paste, bukvalno.
I ovo što vidite da je kao upalo ove koštice od limuna, to je skroz okej, okay, meni bukvalno to stalno upada. Mislim, kad spremam drugima i kad šaljem, trudim se da to procedim dobro. Ali i sebi kad pravim i kad upadne, ovo je ništa strašno. Ovo je sljedeća. Ovo je super izgleda. Iskreno se nadam da je dobro skinula dlačice. I to je ova sljedeća slika, verovatno kao i ova prethodna, samo mi pokazuje boju i boja mi deluje skroz ok. E sad, ova sljedeća je baš svetla, baš. Iskreno, mislim da bi možda mogli sa tračicama da skine dlake, ali nisam baš sigurna, jer baš izgleda providno i retko. Joj, ali šta je ovo? Šta je ovo? Crno, pa ovo belo preko. Joj, živote. Joj, ja kad ova devojka bude videla ovu svoju sliku, neka mi se javi, jer brisala sam poruke. Jo bože, ljudi, ovo je haos. I ovo ide u top 5, definitivno. Crno. E, ova sad mi izgleda kao da je neko spremao šećerna pasta Lux sa šljokicama, bukvalno, tako bi izgleda. Deluje mi ok, mada mislim da se ovo šećer nije lepo ustapio, ali to ne mora da znači, naravno. Ova sljedeća mi isto deluje super, čak ima ovu neku šaru čudnu, to je vjerojatno ono od sipanja. Ja recimo kad spremam nekad, kada spremam kilogram, ja sipam iz dve paste i onda onako volim da prošaram, da to lepo izgleda. Tako da ova pasta mi deluje ok. Evo ova sad sljedeća. Ova sljedeća je skroz zadovoljavajuća, verujem da dobro skida. I evo odmah ću vam bacim sliku kako je devojka drži u ruci, kada je bukvalno ono, idealna, ja mislim, za depilaciju. Ova sad pastica, znači devojka je sipala, znači na punu, ono punu. Mislim da je okej. Okay. Da je dobro skida, jer stvarno mi deluje ok, i ova penica gore, meni je to super, ja baš valim tako kad mi bude, kad mi ostane pena na vrhu, kao pivo kad sipate. Gledajte sad ovu sljedeću sliku. Kaže devojka, samo da javim da sam ulepila cijelu kuću, ali nisam uspjela da je napravim dobro, ha ha ha. I stvarno se vidi da je baš tamna, tako da verovatno ništa i ne radi. Ova sljedeća mi deluje ok. Samo što se baš loše vidi, ali ja to da izbacimo, da ispoštujemo. Jao, ljudi moji, gledajte vi sad ovo. Ovo sad što ću da izbacim. Mislim da mi je to jedna ista osoba poslala, to je sigurno sam. Ova pasta meni deluje baš tvrdo. Ali gledajte sljedeću sliku. Devojka je napravila kocku od šećerne paste, bukvalno, znači, i ovo ide u top 5, definitivno. Znači, ovo je hit, ovo je, znači, ono, izvadila sestra i kao, to je to. Ova sljedeća također je baš tamna. I sumnjam da ću da skidam, mada ona je u crvenoj kantici, to zna malo i da onako da potami još više šećernu pastu. Ali mislim da je svakako tamna jer vidjelo bi se drugačija boja. Ova sljedeća je opak, ovo lijepo izgleda, kako lijepa ova slika. Ovo mi deluje top. I verujem da je pasta top uspala, tako mi sve nešto deluje kako treba. Ova slika koja se ponavlja, samo čas. Ova sad, ovo mi je kao ona malo primjer, možda isto slika, mislim da nije. Gdje sam vam rekla da mi izgleda kao ono sa nekim šljokicama šećerna pasta. Ova sljedeća mi deluje ok, više je crvene boje, što znači možda da je malo prokuvana, ali to nije pravilo, može da skida dlake. E sad ova se samo vidi pena od ozgo, ali moguće da je to ona pasta, ona crna, prethodna, izbačit ćemo. I on vidi ovo malinko što je stavila u pantenovu kremu. Mislim da je ova pasta dosta rijetka, ali vidim da je svakako prokuvala lijepo, zato što ima vatenica. Tako da možda bude dobra za trake, da se depilira sa trakama.
ljudi moji, ova slika, meni je ovo stiglo pre par dana i ja sam se mnogo uplašila, zato što mi je devojka ovo poslala, ja sam rekla nadam se, jer ja sam 100 puta rekla kad sipate pastu nikad nemojte držati u rukama ili negde blizu sebe, znači ili na neku sudoperu ili napolje ili na pod, mislim neće da pukne ako vam je dobra pastika, ali nikad se ne zna. S tim što ovoj devojci baš tamna, znači ona je prokuvala, ona ubijenisala je. I njoj je bukvalno probijelo cijelo čanče i joj kaže nadam se da si dobro, da nisi povredila, kaže nisam, javljam ti sutra rezultati, sutra joj je uspjela, tako da je ovo ono topova. Evo jedna pastica sad, sljedeća, isto je baš tamna i mislim da je prokuvana, da nije dobra. I evo devojka mi je poslala svoj prst kako su izgorala, jer je vrlo htjela da pipne pastu. Što si meni dešavalo 100 puta, iako znam da to ne trebam da radim, iako znam da to nije pametno, ja kao hoću da pipnem kao. Što ja svaku pastu koju šaljem, probam na sebi, da li je dobra, da li skida dlake i to. I onda ja ne mogu da se čak to dovoljno hladi, nego idem i pipam prstom. Ali meni se desilo na kolenu, to sam pričala da sam se izgorala kako stopa. E sad ovaj video, ovdje što ću da vam ubacim, znači ovo je kaos, znači ovo je pregorelo. Ne znam da li devojka nešto priča ovdje, na videu ne priča ništa, ali ovo je baš iskuvano, onako kvalitetno. Joj, gledajte ovu sad. Joj, šta je ovo? Ovo je neko sipao Coca-Colu u šećernu pastu. Srnju nisam videla, bukvalno nisam videla. Ovo je nezapamćeno. E sad ove sljedeće, a ove su dobre, ovo je neko profi, onako baš spremio kako treba. Sljedeće mi dalo je da je prokuvana, ali kažem vam to ništa ne mora da znači, ali okej, nije nešto mnogo strašno. Kaže, ova je mnogo bolja, ne lepi se samo još da naučim tehniku. Super, ali i dalo je mi dalo pasta što vam sad izbacim baš dobro. Evo sljedeća slika, a ovo je neko profi slika od ozgo sa strane, da se to sve vidi, isto mi dalo je da je top i ovo je sveže sipano, tako da treba i malo da se spusti. Evo video mi neko šalje kako razvlači pastu i meni dalo je dobro ova pasta, baš mi dalo je dobro. Evo neko se sve kutlačicom ovdje poslao, super. Dalo je mi dobro, ali ovo, obično kada bude dosta tamna pasta, može da se desi da neće dobro da skida dlake, da će da se kida. Evo ovaj sljedeći video, neko je isto, znači ubijanisao bukvalno, šećer se mi je rastopio. Ova sljedeća mi dalo je okej, malo je možda svetlija, ali dalo je mi zadovoljavajuće. Ova sljedeća je onako tek u pripremi za ovo. Joj, a kad sam ja izbacila anketu, evo devojka mi je jedna napisala, nemam fotografiju iz razloga jer mi je svaka izgorila i morala sam što pre da je bacim da me majka ne bi ubila. To je bilo nekoliko kilograma šećera. I uspem to da sakrim i sklonim od nje, međutim kad prođe kuhinjenom pa kaže, osjećam neki miris kao da je šećer izgorao. Mama, mežu čuva mirisa da to nije korona. Onda se tu završi tema. Hit, znači hit. Joj, gledajte vi ovo. Šta je ovo? Ovo je čokolada. Ovdje je neko spremao čokoladu. Ovo je znači... Ovo ja ne znam. Ja ne znam šta je ovo. Ja bih volila ovako da možete ove neke ispade da mi pošaljete, bukvalno da čuvam tamo kolekciju. Ovo sljedeće je okej. Baš mi delo je dobro. I šta više ovako svetlije, uvek dobro prođe sa bračicama kad se skida. Ovo sljedeće mi isto delo je dobro. Ajmo na sljedeću odmah, ovo mi deluje okej, može, ali ovako tamne paste obično trebaju dosta da se rastope, bukvalno. Dosta, to je da stoje u vodi i da budu što toplije, kako bi se lakše rukovalo sa njima. Idemo na sljedeću, čekajte, ovoga. I ovo je samo što slikara, bukvalno, sa svrtanicom i dalje mi malo tamnije, ali kao što rekao smo, to ne mora ništa da znači. Evo jedna Eurocrem pasta, i ovo je dosta tamna. Kaže, onda sljedeća, samo da vidim. I ovo je neka baš tamna, ovo samo može da kida, bukvalno, da se kida, to je stona, ne možete uopšte da rukujete sa njom.
evo jedan video, onako, profi. Ovo je bombonica, baš bombonica. I ovo sljedeće je super, baš dobro je dobro. Joj, ovo je baš tamna. Ovo je baš tamna. Evo da ovaj kabukova pokušava da je izvadi. Ali nije loše. Možda, mislim da će i se kidati dosta. Ali ne mora to da znači bukvalno. Evo neko šalje video. Ne vidi se baš najbolje, ali objavit ćemo i to. Ova sljedeća mi izgleda profi. Baš profi. Baš onako, ne znam, lepo mi izgleda, ne mora ni depilira ni ništa, samo mi lepo izgleda. Joj, ova je neka crna, joj, život. Ovo je pobeda, znači s ovim crnim pastama ovo je hit. Samo da vidimo što kaže sljedeća. Ovo je okej, okay. Ovo mi deluje dobro, ali one menjaju boju. Recimo, vama je kroz svetlija malo, kad je sipate, ona posle dok se steže, onako promeni dosta boju. Evo još jedna crna, znači ubijenisana bukvalno. Sa druge strane. Ovo mi deluje okej, okay, samo ne znam što ova devojka pokušava da mi pokaže kako se razliva ili šta već. Evo jedan video. Neko pokušava nešto da mi objasni. Ne znam šta, ne sjećam se. I ovo je još jedno, znači ugnjenisena, ali ovo mi baš lijepo izgleda. Baš onako kao neko umjetničko delo. Evo je jedna kao, nije mi uspjela, tvrda ovo haos, vidi se. I evo slika od nje, Quattro naravno, Quattro nam je ono, želimo sponzorstvo za Quattro svi koji pravimo pasku. Ovo je jedna baš svjetla, mada deluje mi da ovdje još vruće, da se još nije hladila. Evo, neko je poslao bukvalno i ove rukavice i makaze, ne rukavice, trake i pasku, pasta koja je tvrda, haos, ali mislim da mi je ta devojka rekla da je uspjela da se izdekorira. Evo još jedna sa sve limunom u pozadini, sviđa mi se slika. Evo još jedna, sviđa mi se, mislim da ovo može baš dobro da skida dlačice. Ovo je moja pasta, ništa to. I ovo mi skroz deluje zadovoljavajuće, mada kažem, uvek kad bude ovako dosta tamnije, znači da će da se kida. I ovo još jedna, i ovo je krem, znači ovo je krem, neko mi je ovdje slikao krem 100%, ovo ne može da bude pasta, znači sigurna sam. Evo kaže neko, jutro sam skuvala pokušaj broj 6. Da sam ja tako pisala, lista bi bila predugačka. Ovdje mi neko isto, evo bacit ću vam snimak. Dosta je redka i svjetla, baš baš. Kaže, evo moje šećerne paste, već sam je koristila, malo je lepljiva, ali je super odradila posao, prezadovoljna sam. Bravissimo. Ovo sam već ispacivala. I ovo je jedna lijepa sličica i mislim da ova pasta može baš dobro da skida. Kaže, sljedeća slika, meni je ovo ispalo tešo i koliko god me da dodavali ili šećera isto je. Jel će se sprdnuti kad se ohladi, jel? Da, uvijek se sprdne kad se ohladi. Evo još neko je poslao, ali sam ja samo screenshotovala pa nije baš dobro ispalo. Ali baš je rijetka, ili je to vjerojatno ta devojka poslala. Kako sam ja ovu sad ovako screenshotovala ružno, bukvalno, ali slika top, znači ova devojka koja ima ovu sliku nek mi pošalje, sa sve ovim nožem bukvalno, i pasta je delo je dosta tvrda. Sljedeća slika, super, baš delo je dobro, samo da se još malo ohladi. Sljedeća slika, ovo su dve onako friško spremne, ali deluju dosta tamno i mislim da će biti baš tvrde. Ja i ova, znači ja mislim da je ovo ona od dva sata spremanja, crna, znači vino skuvano, ne pasta. I evo da, evo, sat i 40, ovo je za kraj bukvalno.
sat i 40 minuta kuvanja, verujem da je gotovo. I ja kad sam pročitala to, ja sam pala. Znači, sestra je skuvala džem, bukvalno džem. Ja se radam da ovaj video ne traje dugo, jer ne znam da li ću uopšte editovati, samo da ubacim tu fotografiju da vidite. Ali sam htjela eto malo da podelim to sa vama i još jedan video ću da vas snimim samo za komentare o nekom anketama što ste pisali, bukvalno da se smijemo i radi zahvalnosti. Tako da, eto bi bilo to. Ako želite, možete da me zapratite za još videa. Potrudit ću se da budem što aktivnija ovdje. I uglavnom ću ovdje izbacivati onako malo duže videe, jer nemaju svi Instagram i onda mi je lakše bukvalno da izbacim ovdje, pa onda mogu svi da gledaju sve to tako s Instagrama. I to bi bilo to. Skuvajte sad sebi nešto lijepo, neku pasticu. I da, naravno, ako želite da poručite pasku, možete da poručite i mene. Samo ćete mi pisati na Instagramu. I to bi bilo to. Lijep dan vam želim.